Danas ćemo da radimo šta? Šta smo spremili? Spremili smo... Šta je Necu? Priču? Ni na nebu, ni na zemlji. Tako je. E, pre nego što počnemo da glumimo, mi ćemo da pročitamo priče, jel tako? Da. Jel možeš, Stefane, ti da nam pročitaš? Da. Ćao. Koji je čuvao kao oči u glavi. Kad je devojka odraste jedno večer, zamoli se ocu svome da joj pusti da izađe sa braćom malo pred dvor u šetnju i otac joj dopusti. Ali tek što izađe pred dvoru i jedan mak dolete iz neba zmaj, ščepa devojku iznenada između braća i odnese u obleke. Braća otrče brže bolje ocu i kažu mu šta je bilo i reknu mu da bi oni rado svoju sestru potražili, otac im dopusti da idu, da je traži da im svakome poklanja i sve ostalo što treba za put. I tako oni otidu. Po drugome putovanju nađu jedan čardak koji niti je na nebu, niti na zemlji. Pomisle da nađu u ovome čardaku biti njihove sva... Da neće u ovome čardaku biti njihova sestra. Pa se odmah stanu dogovati ko bi se za nju popeli i posle... Ko bi se za nju popeo? Promišljenja i posle dugog promišljenja? Dogovore se da jedan od njih svog konja zakolji i od kože konjske da skopiju oputu. Da pritraviši jedan kraj od nje za sestru. Za strijelu? Strijelu, da. Puste odozdo strijelu iz luka. Odozdo strijelu iz luka? Da se za čardak prihvati kako bi se uz nju popeti mogli. Mlađe dva brata reknu starijem da on svog konja zakolje, ali on ne stiže. Onda je najmlađi zakolje svog od kože njegove skroji oputu jedan kraj od nje veže za strelu, pa je pusti iz luka u čar. Kad dođe da se penje u dedu se peti, nego se popeše najmlađi... Samo sekundu, Stefani. Slušajte, posle ćemo da glumimo, morate dobro da slušate da biste znali šta ko radi. Pope viši se. I tako su šetali. Okay.
onda idite. Ako ne... Idite s kojom. Su dugo putovali, svaki kamen pregledali i nisu lakši s njim sad. Dok nisu naletili neko veliki čovjek, koji nije ni na zemlju, ni na zemlju. Vidite, našli smo neki čar, gledajte. Ko će da zakrili svu koljena na prvi oputu? Ja neću, ja neću. Ko će? Ja ću. Mlađi sin zakla svoga konja, od konjske kože napravi oputu, oputu zakači za strelu i strelom baci kanap do čardaka. Tako se mlađi sin pope na čardak i poče po čardaku da obilazi. Kada princ uđe u jednu sobu, vide svoju sestru, kako je zmaj stavio glavu u krilo i ona ga češka. Udari ga buzdovanom po glavi, zmaj se samo počeša i nastavi da spava. Zmaj se opet samo počeša i nastavi da spava. Onda princeza pokaza na zmajevo srce. Zmaj pade mrtav. A onda sestra uhvati brata za ruku i zagrliše se. Bili su mnogo srećni što su se pronašli, ali je sestra tada povela svoga brata da mu pokaže kakva sve čuda ovaj dvorac krije. Vidi, krilati konj. Dobro je imati krilati konj. Ovdje je treći krilati konj. Pa tu ima i za moju braću. Ovdje je devojka koja pere... Zlato. Aj sebe. Ua, će mu biti bogati. Ovdje je pere zlato. Pa manj za mu brata. Ovdje je devojka koja niže... Zlato. Ubisi. Kada su obišli dvorac, onda je mladi princ pustio jednu po jednu devojku braći iz čardaka. Jedna devojka, pa druga devojka, pa treća devojka, pa sestra. A bezobrazna braća, dok je samo on bio na čardaku, kad je krenuo niz kanap da se spusta, kanap preseku i ostave svog najmlađeg brata da ostane na čardaku. Oni se spreme na put, onda se svi spakuju na ta dva konja i krenu kući, a svojim sestrama i onim devojkama dva ova bezobrazna brata zabrane da bilo šta pričaju kralju. Nemoj ništa da se rekli kralju na našu noć. U polju pronađu jedno čobanče. Evo ga čoban, njega ćemo maskirati u našeg brata. Maskiraju ga, obuku ga u princa i povedu ga kući kralju. Kada dođoše kući kralju, kralj se jako obradova. Tata, spasili smo ćerku. Ćerka poljubi oca i dogovore se da naprave svadbe za sve momke pojedinačno. Prve nedelje htedoše da ožene najstarijeg sina. I tako je svadba počela. Momak i devojka su igrali, kralj i princeza su se veselili, svi su se radovali što će se najstariji brat napokon oženiti onom devojkom koju su doveli sa čardaka. Ali u tom trenutku, kada su izlazili iz crkve, iz neba je doleteo najmlađi carev sin. I mladoženju udario jednom po glavi buzdovanom
da se ovaj premetnuo i pao u nesvest. Svadba se nažalost završila, a mali sin otišao u crkvu. Kada su trebali da se venčaju, iz neba je doleteo krilati konj i na njemu mlađani princ i opet je svoga brata udario u glavu da se ovaj dva put premetnuo i pao u nesvest. Nažalost, svadba je morala biti otkazana. Nehte de bežati. Ja sam najmlađi sin, ono je čobančina. Ovo je moja devojka. Uze devojku za ruku i venča se sa njom, a kralj otera svoja dva najstarija sina od kuće. A najmlađeg ostavi da umesto njega sa svojom princezom vlada. Sad sam ja car. A njegova braća i dan danas lutaju po svetu. Sad smo završili sa predstavom. Je li vam sad malo jasnije ono što smo čitali? Kako ti se čini, jel se sad ono što smo čitali? Lepo, jel tako? Jel ti malo jasnije, jel ti malo više znaš sad o toj priči nego što si znao pre? Al da, jel lepo? Šta ti se najviše dopalo u toj priči, Elvis? Kad je ko? Pa nije Stefan to bio, to je bio ko? Najmlađi? Brat. Najmlađi brat je udario koga? Svoju braću iz Maja, jel tako? Znači, sviđalo ti se taj udarac, jel da? Dobro. Stefane, kako se tebi čini priča? Smešna je, ali... Poučna, dobro. A sad, jel ti lepše, jel ti jasnije sad malo kad smo odglumeli? Jeste. Dobro, kad si ti učestvovao u tome, jel da? I znate šta, još jasnije će vam biti kad budete ovo gledali. Kad budete gledali ovaj scenarij o koji smo snimili, to onda će vam biti još jasnije. Nemanja, a tebi kako se dopalo? Pa, sve više razumijem se ovaj... Lepše ti je sad, jel da? Kad sve više znaš. A reci mi samo još ovo, da li si Nemanja uživao dok si glumeo? Uživao sam. I... Dobro. A si nešto naučio dok si glumao? Naučio sam. Dobro, još više ćeš da naučiš kad budeš gledao, ali tako? Da. Šta si sve naučio? Hteo si da mi kažeš nešto. Pa, htio sam da naučim da... Slobodno, kaži mi, šta si hteo da mi kažeš? Naučio sam... Da, biti... Kakav? Dobro, i treba biti hrabar, jel' tako? Da. Da. Koga nisu voljela ova dva starija brata? I još? Ni svoju sestru, ni svog oca, jel' tako? Koga su samo voljeli? Samo sebe, tako je. Znači to... A kako se tebi dopalo što si glumeo? Lepo. Lepo, dobro. Šta ti se dopalo da je lepo? Ali tvoj deo koji si ti glumeo, šta ti se dopalo? Princeza. Princeza, dobro. Pa šta je princeza trebala da radi dok si ti glumeo? Igra. Igra, dobro. Princeza kako igra. E, hvala vam, deco, ovo je bilo lijepo iskustvo i za mene. Baš mi se svidjela vaša gluma i vaše učešće. I sljedeći put ćemo da glumimo domišljato čobanče. Hvala.